Zdravo ljudi, dobrodošli u novi vlog, broj ko zna koji. Danas izlazimo malo kasnije, pošto je danas najtopliji dan, čak 32-3 stepena, što je mnogo vrućina ako ćete da šetate kilometre i kilometre po veoma toplom i betonskom gradu. Si mi videla u vlogu na koga liči? U vlogu na koga liči? Nisam. Znate da njemu u prosjeku ispadne 10 puta dnevno čep od flaše, ja se svaki put nasmejem. Sve svemu idemo Hollywood Walk of Fame, tamo gde su one zvezde, to već znate kako izgleda, i poslije toga idemo na Hollywood Hills da vidimo jedan observatorijum. Sve ćete ispratiti već, da vas ne davim. Krećemo u pustolovinu. Koliko nam je trebalo do grada? 2 sata kolima. Ja ne znam, ne bih ti živjela ovdje samo zbog tih gužvi. Pardon, mi smo u centru grada smešteni, ali opet gužva je gužva i veliki grad. Gužva je gužva. Vidite da ne znam šta pričam, nije mi dobro. Tačno nas je ostavio ovdje kod ovih zvezdi. Ja sam ovo skroz drugačije zamišljala. Ja sam mislila da to natrpano 50.000 ljudi stoji i slika se, a zapravo ovo je ogromno i uopšte nije gužva, nema nikog, svi chill šetaju zato što je ogromno. Ja mislila da piše James Charles, gledamo otkud njemu zvezda. Ljudi, znate što se desilo, pošto mi smo u Hollywoodu, bukvalno mesto koje je centar svih serija filmova. Kad idete ulicom, billboard i reklame samo za serije i filmove, ništa drugo, kao da živimo na tome. I naravno smo naišli na crveni tepih, gde Netflix ima premijeru, ili Netflix? Nije Netflix, yes? Premijeru neke serije ili filma, gde glumi Robert De Niro, Al Pacino i mnogi poznati. Što dešava? Prolaze neki automobili, ništa mi nije jasno. Imam mnogo dobru ideju. Koji? Bukvalno da će sigurno da bude, pošto je ova premijera gdje dolaze Robert De Niro, Al Pacino i ostali. Da ih pitamo da nam se zove. Između ostalog, to je dobra ideja. Ali da se pojavimo tamo, pošto bude sigurno vlasnik Netflixa i tako ti, i da ovako poziramo i gledamo i da nas pozove da gledamo u nekoj seriji. I kako glumiš ono. Ja sam mislila da nas pozove da izbacimo neki story. Vidio obezbeđenje, vidio obezbeđenje. Laš te radiš to, izvini. Pokušavam da prepoznam nekog u pičku materiju. On zoomira na najviše ovi ljudi što su tamo daleko i gleda, ali može da naći nekog poznata. Update u lovu na poznate ličnosti, ljudi tamo vrište, neka histerija je u toku, mi smo daleko, ne možemo otići tamo. Paničim, ne znam šta da radimo. Love. Ja mislim da se ja pretvaram u onu babu, znaš one babe što skupljaju tanjire i imaju na zidu zakačene tanjire. Kad sam bila u Meksiku, kupila sam tanjir i sad sam se ovdje uhvatila za tanjir da ga kupim i sjetila sam se na nežajem da budem ta stara osoba koja skuplja porcelanske tanjire. Još uvek bit ću sigurno, jer meni to fascinantno. Ovo si smiješno. Znam, to mi je jedan od mnogih vrlina. Ljudi, gledajte tanjire, meni je dobro, ja ne znam šta je meni, zašto ja toliko volim tanjire. Šta? Friend! Zoveš koliko mesta imaš u koferu? Ne dovoljno, koliko ti planiraš da uzmeš. Nisam rekla, smoljela nas je da čekamo tamo na crvenom tepihu i otišli smo. Nemamo pojma ni kad će oni doći, to možda bude uveč u 8-9. Ajde da kupimo ove kesice i unutra dobiješ nekog iz Friendsa. Znači, svih njih možda dobiješ Rachel, Phoebe, Monica, sve njih, Gunter. I da vidimo ko će šta da dobije. Oj. Nisi oduševljen. Ja ću da kupim, Stefan ipak neće, nije se oduševio. Znači, možete da dobijete nekog iz Friendsa, da imamo koga će da dobijem. Uzet ću. Joj, ne znam, ovo mi ne da... Maj, uzet ću. Ne, čekaj. Uzet ću ovo. Ljudi, vidite šolje, kako su lepe. Ne mogu da verujem. Je li došlo neko? Ne. Svi vrište, što vrište? Ukljamo da vas se kameru upade, oni moraju da vrište. Ne mogu da verujem. Ljudi glume u publici da vrište. I onda oni to izedituju kada neko prođe, da oni kao vrište. Kako je ovaj Hollywood fake? Jeste vi vidjeli što ljudi rade? Bukvalno su platili glumce da vrište, oni ih snimaju i kao to posle montiraju i kad puštaju na TV, ono kad mi gledamo na internetu, izgleda kao da fanovi stvarno vrište, zapravo su to glumci. Kako fake? Evo sam malo prebacila.
Kad sam čula da oni vrište, ja sam izletala napad i vidim da li je došlo neko pozad, ali nije, to su samo glumci. Idem da platim ovo, friends, pa da otvorimo da imamo što sam dobila. Vidite, ljudi imaju čašu Jana, ne mogu da verujem. Nisam našla tvoju, sad sam tražila da je piše Stefan, ali sigurno je dole negde, mislim vidi koliko ih je. Ljudi, evo, došli su poznati, ne znam ko je ovo, ali cool je. Ne znam ko je, jel se derem? Ljudi, da znate ko je ovo, molim vas mi recite. Ja nemam pojma ko je i svi vrište i nijem dobro. A ja ne znam ko je. Robert! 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 Sad je prošao Robert De Niro, gledajte bliceve od paparaca. Znači tamo su paparaci i slikaju ga. Ej, znači za nas je studio Jimmy Kimmela, ne znam da li gledate to. Ljudi, upravo sam videla nešto najtužnije u ovom životu i krenulo su mi suze. Evo sad kad pričam plakaću, evo kreću mi suze, uhvala ne mogu. Ljudi me gledaju zašto plaćam, ok, neprijatno mi je. Čekam Stefana dođe pa ću da vam pričam jer ako sam sama plakaću sigurno. Uglavnom deka, brate, neki preko 60 godina, ono, drži sliku Al Pacina i čeka ga u prvom redu, bukvalno celu noć kampova ovde i čekao je Al Pacina i drži njegovu sliku da je treba bude potpis i Al Pacino je došao i nije se ni okrenuo, brate, nije ni pozdravio, nije samo otišao. Da, i taj deka je krenuo da plače i da se trese, baš je star i nosio oko krevet sa sobom, spavao je celu noć ovde. Bar da se krenuo da je makno, ništa. Da, nisam, znate koliko je plakao deka, tako vidim starije ljude da su tužni, meni je to nešto najtužnije na svijetu. Ne znam. Da, znači, bukvalno, jako sam razočarali, nisam se ni okrenula, niti bila šta, ono, što kaže Stefan u svom vlogu, razumijem da si zvezda, da si legenda, ali, brate, ono, imaš fanove. Pazi, pazi, ne stavljam sebe sa njima u koš, nismo zvezde i sve to, ali mi imamo ljude kada idemo na skup koji čekaju da. Tako. Da. Ja tek sada ne mogu da shvatim nekog ko može, ko nije tolika zvezda kao što su oni, mi smo ništa za njih. Da. Opet da se okreni da ode od fanova, da se ne slika ni sa kim. To je toliko ružno, ja ne znam. I pazi, mene briga za njega i nisam ni htjela da se slikam, niti bilo šta, ali za te ljude koji su fanovi, koji su spavali, ovde deda, sunce, danas je bilo 30 nešto stepeni i on je na suncu, ovde na betonu, čekao. I reći ja ti se nisam ja. Jeste ružno. Mislim da ovo nije ni posljednji put da se ma, tako nešto. Ma sigurno nije, ali ja sam prvi put vidjela tako nešto i srce mi se slomilo. Idemo da snimamo dalje zvezde. Da, evo mi ovdje šetamo, zvezde su i dalje. Minnie Mouse, najveća zvezda od svih. Vidite ljudi, Halloween dekoracije. Mislim, ne dekoracije, nego pundevićice. Sad smo sedi u kafić. Jako, evo sad pričam vam, baš je bilo lepo iskustvo. Nikad se nisam našla. Nikad se nisam nadala da ću da jurim poznate ličnosti po Hollywoodu i da ću da vidim Robert De Niro i Al Pacino u razmaku od pola sata i da ću da vrištim sa ljudima na crvenom tepihu zbog njih. A potom mi smo skroz slučajno naišli, to vam je Hollywood, možete da šetate i skroz slučajno da naletite na najveće zvezde jer prosto uvek su tu, uvek se nešto dešava. Mi nismo imali pojma da se ovo dešava i eto, naišli smo na to. No, mislite da živite ovde i kao pratite konstantno koja zvezda ima gde, šta, to bi bilo vrlo. Korisno je došlo vrijeme da otvorim moj friends paketić, da vidim šta sam dobila. Jo, ti još nisam otvorila? Da, znači sve vrijeme mi stojimo na crvenom tepihu i kao ja dočekam da završimo, da dođem da otvorim moj paketić. Možete dobijete ove likove, ko je gledao Friends ukapirat će koga sve, ko nije, nema veze, ništa vam ovo ne znači. Jer ja ne mogu ovo da otvorim. No? Ajde, otvori mi. Da, inače, ovaj Walk of Fame je mnogo veći nego što sam ja to zamišljala. Mislim, mi pešačemo već pola sata i svuda su zvezde. Sve sam čuza 100 metara i to je to, ne kilometri, kilometri zvezda. Isto reći, ne znam. Sedimo ovdje već pola sata, bukvalno pokušavamo da otvorimo ovo i dalje i ne ide nam. On je rekao da će Joey da bude unutra, ja mislim da će Ross. Ne
Jesus. Dana sreća za Ross Gellera. Evo nas sada u Ubliju, krećemo nazad. Bilo je jako lijepo. Prava avantura, ovo je nešto što ću pamtiti dugo, dugo, dugo. Ti? Realno, to ne može svako kaže da vidu Roberta da nije. A, i nije što, meni iskreno uopšte nije što sam vidjela njih dvojicu, koja sad ne ponosim zbog onog deke što ne si gledaju plaka, nego zbog toga što cijela ta atmosfera, ljudi vrište, trče, ludnica, baš mi je ono bilo iskustvo, paparaci, ono, krše se pensu na banderu, lik. Ovaj, jako lepo iskustvo. Iskustvo. Ko da si iz Meksike, iskustvo. Idemo da sobe dosimo stvari, idemo u Target da kupamo neke gluposti da se blesajmo, tako da... Šta? Kad će da ispatne, će kupimo dve vodiće sam ja. Če kažemo, ništa, ljudi, ovo mogu da ispatne, nikako blesavljenje. Jako sam pospana i nekako nismo išli ni u Target koji nam je na 2 metra bukvalno, ali mnogo smo umorni, tako da ipak nećemo ići večeras nigde, današnji dan je bio onako baš chill. Vidimo se i čujemo se sutra.